Znam što se onaj Aleksandar meša u moje poslove. Svaku donaciju vašu ja pamtim. Evo, sad ću da vam pokažem. A ljudi moji, ovo sad nije šala. Ja ovde gore nikad nisam bila. Znam da je Izi do malo pre sa mnom se šalila. Izi, ako se ja ne vratim dole, ti odmah zovi one humanitate da me nekako izvuču. E, sad ću da vam ja pokažem šta su men donirali. Nemoj da mislite da sam ja nepošten youtuber. Sve je, jaj, što se klima i ove stepence, Bog ih ubio, šta su ovo radili? Idemo da vidimo. Ljudi moji, ako gori ispadne neki miš ili nešto, ili neka ptica, ja ima da crknemo straha, ali nema veze. Ajde, ajde, ajde da vidimo šta su men donirali. Evo ovako, a, tu je svetlo. Vidi, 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 vidi. Vidi, brale, šta ja imam svega. Opa! Šta su ovi ljudi misli da naprave ovde gore, ja veze nema. Ali nema veze. Idemo! Dobro došli u moje sklonište. Znači, joj, sve su donacije ovde. Vidite, znači sve je ovo meni donirano, a ja ću da doniram ljudima kojima treba pomoć. A za sad pomoć ne treba nikom, samo meni. Ajmo. Evo. Znači, rekla sam da mi je crep poslala Izi. Vidite, crep, crep, crep. Imam ljudi crepa i za kokošinac. Ali vi donirajte, mislim. Pa sad, šta imamo dalje? U mene, gde sam se popela na đavola, na onu stvar, Božom se prosti. Ne znam gde ovo da zakačim. Aj Bože, šta ja radim? Ovde su pločice. Pločice vidim ja. Pa su i ovde neke pločice. Pa su i tamo pločice. Pa eno i ovde. Pa šta su ovi tel da urade? Ja mislim da su oni ovo kupovali onako, tek onako da se troše pare. Veze nemam. Ovo su neke farbe. E sad, treba se dovest neko ovde da se popne i da ovaj sve ovo sredi. Jer moj otac ne može. Aj joj ljudi, šta je ono tamo? Bog tu bio, šta je ovo? Kuku mene, kuku mene. A, evo. A, ovde je neka rupa, majke. Vidi ovo. A ovde ću ja moje koke da gajim. Hej! Šta li su hteli da rade ovde? E, moj Điđi, i ti men kad kupuješ kuću, neš da kažeš, da je on me rekao da je ovo za mene. Ja bi ovo sve pregledala. Nego ja sam to kupila. Vidi ovog. Vidi ovo, Bog ti dao zdravlja, šta je ovo? Bože dragi. Bože mili, vidi ono. Ovi ne znaju šta su imali. Joj. Izvući živu glavu odavde. Eto, znači, pločice mi je poslala Kristina. Crep Izi, vidite. Znači, nije Aleksandar. Ovo ovde, ne znam šta je, to mi je isto donirali su mi. Pa ja, kad sam lepo, ja rekao da sam ja humanitarka, da ja hoću stvari da mi šalju. A ljudi navali i šalju i šalju sve ove žene šta su mi poslale. Ja veze nemam, ljudi moji. Boga mi, koliko ja kapira, može li iđe stat ova lampa? Evo može onda. E, sad ćemo,
Pa kako su uneli sve ovo, Bog ih ubio, kad nema, ja se guzim ovuda, ljudi moji, ne mogu, znači, ne mogu da se okrenem, bre. On su sve ovo poslagali, vidi, dode, do dole ima neke korpice pletene. Šta su? I oj, kuku, men, ako padnem odavde, bit će belaja, Boga me. Izi, hvala ti na crepu. A ne znam šta je ono tamo. A htjela bi da odem da vidim, da otvorim, a ne smijem. Samo hrabro, Zoro. Samo naprijed. Samo muški, što bi se reklo. Jez, Boga me, ono je neka... neka slika što mene interesuje. Sačekajte, ljudi. Ljudi moji, ovdje ima i farbe. I farbe. I crepova. I pločica. I neki slika stari. Ne mogu da se probijem do tamo da vidim šta je ono tamo. Baš me interesuje. Ali ovo i neko bure sam našla. Šta su ovi hteli da budu, Boga ti pitaj. Šta su hteli oni ovdje rade? Zašto su čuvali ove stvari? Uglavnom, ovdje sve miriše na farbu. Ja sad kad sam vidjela koliko ima ovog zapaljivog materijala, Boga me, ovo se mora požuriti da se sredi, da se izbace ove stvari odavde, jer zaista ovdje dovoljno je malo, ode u đavola cela kuća, znači. Veze nemam, šta... šta im je ovo treba? Šta su ovo donosili ovdje? I parketa, i... nema šta nema, znači. U životu nisam vidjela da neko ostavi starih ovih... starog nameštaja. Vidite, ono tamo ja mislim da je iz Otočento. Nemam pojma. Šta su radili? Šta, zašto su ovo kupovali? Šta im je ovo trebalo? Boga pitaj. Tamo ima dosta starih stvari, vrednih. Ali ovaj... treba naći kupca da se proda. To ima u Bolonji što rade sa antikvarijatom. Ali da ostave sve ovo. Znači, ja sve ono manje i manje mislim, više i više, izvinite, da je njih neka muka naterala da ono ovo prodaju. Jer nemoguće. Gledam, ne mogu da verujem. On su praktički kupili pločice. Da obnove sve. Ovdje su neke plave pločice, pa tamo su neke sive. Znači, nikakva boja tih pločica nema u kući. On su to htjeli, vidite, one su plave, ove tu. Oni su, znači, htjeli da obnove cijelu kuću, a što su otišli, znači, to zaista, ja mislim da ja to moram da otkrijem. Čisto me ono interesuje, zašto čovjek ostavi sve ovo ovako i ode. Mada je se nalazilo u kućama koje su bile na licitaciji, ali ne ovako, ne ovakve stvari, znači, ne ovakve stare i vredne. Stvari se nisu nalazile. Obično to oni pokupe i odu. A što su ovi pobegli, Boga pitaj, znači. Eto, sad aj ti siđi doli, ja ran ako smiješ. Ajmo polako. Znate, uvijek je se lakše popeti nego siđi. Mislim, to je tako. Ovo znam šta je. Ovo je iz Prvog svjetskog rata. Znači, ovdje je čak ostavljeno i nemoguće da se ono ostavlja. Ima unutra nešto. To se stavi ovo unutra. Znači, vidite li to? Koja je to? Koji je to? Evo. Sva sam prašnjava. Ljudi moji, otkad je ovo? Ovo nemam pojma, a znam da je... možda nije ništa nevažno. Isto je nemoguće.
Samo da mogu da vam pokažem koliko je teško ovo. Znači, ovo je pravi onaj materijal. Opet, zašto su on sve ovo ostavili? Znači, praktički ovo se stavi unutra, znate? Jedna. Jedna se stavi ovdje, vidite. To je njihova funkcija. Eto. I to se stavi u struju i tako su nekada pravili čaj. Znači, ja sam ovo viđala na licitacijama kako prodaju, ali znam da je iz prvog, iz drugog, da li bi iz drugog ili iz prvog svjetskog rata. Uglavnom, moram pitati Điđija. Aj, ljudi moji, svašta sam, sva sam, ono, u paučini, sad se lijepo moram kupat, ali baš ne mogu da snesem sve one stvari. Znači, gore ima nemoguće stvari.